posle kišovitih dana u LA-u, ovde je fantazija. Šta je jedan sad krivi, jebote? Vidimo se vaše tako. Penicilin. Penicilin. Ste duvali? Ne. Ti nju snimaj sad malo. Još tamo, još tamo. Odlično. Dosta. Ha.
neko kreće. Odlično, dobar. Odlično. I malo se vrtiš levo desno. Ajde. Izlaziš mi iz kadra. Nemo da preču. Pa nemoj, samo tu da jesi. Ajde. To. To. Srce moje i ovo.